Ja vidim prikolcu, rekao, hal, stani, ma kak je odešao. Gdje sam Ivo? Jebe. A ne, je, mlađa smo bili u prikolici. Pa je, rekao, ja sam slao pol, to sam niko ništa ne odgovara. Mrku, od spava i jebi. Ja. Kad evo njih? Trebali ste stati, jebo ga ti na pijenje. Nema bila tu. Što ima veze? Pa jebo ga ti. On ne rekao, kaže, ovaj, a kad budu išli, kad ne stane. Pa jednom kad kvadrali kući pokri isto je kad je došao. Mlađo, snimi oštar pribor, molim. Rani, jel si šta god noćas? Jesam. Jel ja mogu ovu dvojicu još malo vidjeti? Jel noćas ili si noć? Noćas. A sad je noćas. Alo. Služi, alo, bratska. Daj malo, da i vrale taj još. Kaj? Gle, vidi, ovaj, ima ovo, ovo nemoj gostiončari ovaki stol, ljudi, dobro. Vidi, nesti. Nesti. Znaš šta je bilo sinoć, a šta je noć? Hoćeš malo bureka. A šta je večeras? Malo bureka. Večeras kure. Da. Vidi kako imamo lipu pitu, pogledaj. To. A to je jedna miješla sa guzicom. Ivanka pekla, daj to. Sa guzicom, da. Ali sve ovo što idu napis gore, jaje, čuo? Wow! Ja si imao kaže, meni ovo vidite, kureš, imaš podara. Čekaj, čuti! Imaš podara večera. Ne mogu sad. Biće dupati. Ne mogu ga sad okiniti. E, a da u onat peti gram. Pa u pitu. Pa moraš sedna ispred. Pa te nemoj balavati, jebo da ti. Da ne mislim. E, vidi kako. Ne, dođi popi jednu vapu. Galica jutarnja, e. Koliko ima sad? 6, koliko je? 2:11. Ima one kobasica, možemo mi peći. Jebo, kobasicu grase meći. Hoću da bude obilat gra. Da, nemoj srat. Nema te uvod. Pa čovječe, bit ćemo gladni, znaš gdje je nedelja. Nema tila junet, ne te moj kalabasta. Da ima kurac, 25 deka u svakom pakovanju. A pikete ima, jebo ti ima 8. 10 sati, grah, tako taj obični mora skoje 2 sati. 4. 4 sati. Jesi ti gladan? Imaš tam 8 pikete, pojem svi 8. A možeš li? A možeš li? Mora nešto raditi. Aj malo da snimim unutrašnju stiže. Um, skapije, odmah toči, nemoj meni, pa započi. Pa trgi jednu kavu rana, da ti život bude slada. Sad sam kod nje upregnio, sve kaj ja se zategnio. Ideš sa mnom sa bolce, kod čurice u ranoce. Tamo čuke nema, otku ćemo samo čekat. Kaže, možu kupiti janje, kod ludice od trnjave. Oho, probaj sad. Ajde, baci još dve fafarone. Bratska, možeš dve fafarone. Nemoj da bude ljudi. Nije uopće ni zeru. Jel čuju? Kaj? Jel može? Ej, meni je ozo, gdje prs. Gdje malo zaklanjaš mi vatru. Joj, kak se to lijepo. Joj, oštek je malo. Evo ćemo miško. Na redi. Šta je to, sataraš? Ja. Ko mi je sjebo šta podavde? Pičkalo! Evo gled, brat. To si ti mačka ga garanto na. Jebe! Ja vidim. Mlađo! Ja sve za stol. Mlađo, jesi ti šta seksu noćas? Je spavao po trbuške ili... Mlađo je spavao, motajca se trese, evo te valove, ja mislim šta je u čancu sunca ti... a u čeg ti dođu oni valovi, oni tsunami i te stvarčice? A? Dođe od... Rkanja. I kad spava na leđima. Pazite sam kako mlađo to... kako zabacuje, vi sad ovo. A sjebo je sistem, znaš, išao je čancom pa je sjebo, znaš. Ja. Da. Vrale čancom. Evo, i sad će preko bas, preko Save. Ja. Bravo, mudri! To te ja pitam! E, pa to ne bi ni Andrija Repinac napravio tako. Garant. Vidi šta radi. Ajoj. Bratska, šta bi? Prko bi se najlo.
Ufrkao ti se Miško. Jel tako? Je čuju? Vidj sad. Ajde Juc. Imaš ponovo, ajde. O. Mada. Muda. Jel to na sprud? Je. Ovo je preko spruda bacio. Brani. Evo ti malo Miško. E, a koji je to lijepi ambijent. E, mlađo vuce, e! E, moj brana je bavaću ti priju, znaš kako je. Opa, bati. Ko je? Odoći on te priju, jahaha. Opa, ljudski je to. Kad ja nju skofrčim, e, ali nije... Koga? Bratka, ali njih dvojice imaju... Branu priju! E, ali njih dvojice imaju pet cura, kako će oni biti prijavati? Koji kurac i lajem u pičku, matro, se morat ću izbrisati. Nooo, idi, daš mi malo, bratka, u... U kuda? Šta ti je ovaj pa je sam nakon. Bratska. Šta kaže? Na probe. Obraćite, jebo. Pa mak, izvinjate. To je čep. I bio sam blizu. Blizu. Hoću ovaj za ovim stolu mjesto. Još malo bijelog luka, crvenog luka... Od crvenog. Da, još malo i bijelog crvenog. Koja pička materna me jebe, stano mi upada nešta. Ostao se alkohole. Ko? Ja ne pijem čovječe, otkako je... Jo, jo, nastavljamo. Sky Cola, ovaj Sky Soft. Koga šuga bijelog? Pa dva, češ. A crvenog? Dva. Bratska, ti ko u karanteni jebote? Ja, sviđu, je bez zatvor. Još malo aj. E, a koja ti, sam malo, koja ti ovo djevojčica? Jo, je dobra, a? Ko to dođe? To mi dođe, vidi. Svaja. Vidi. Svaja. Vidi, ona u karanteni. Pa Svaja, već kak si se ima. A znaš zašto u karanteni? Zašto u karanteni? Ma silikoni. Ja, i Petrala je jebi ga i kaže, prešlo je opseg onaj, na. Ko sve stavi? Može. Bratska, tvoj, pa nisi nazvao imena.